Dragi prijatelji, braćo i sestre, ja ću vam večeras predstaviti pokret Otadžbina koji je nastao u rasejanju, u srpskom rasejanju pre nekoliko godina, a sada je ozvaničen u Srbiji da krenemo u jednu realnu, stvarnu političku borbu. Zašto smo mi nastali? Mi smo ljudi koji smo se vratili u Otadžbinu, u Srbiju i koji živimo zajedno sa vama. I vidimo gde se Srbija nalazi. Vi koji ni za kog ne glasate, vi koji ste neopredeljeni, koji ne izlazite na glasanja, vi ćete danas imati za koga da glasate. Za nešto potpuno novo na srpskoj političkoj sceni. Zašto nam verovati? Mi smo ljudi koji smo se dokazali u svojim profesijama. Ja lično ne verujem da čovjek može da se bavi politikom ako nema neku profesiju, iako se nije u njoj potvrdio. Mi smo skromni ljudi, ljudi sa svetskim iskustvom, ali i oni koji su nešto uradili. Borimo se za socijalnu državu, za to da se nikad ne uđe u NATO, za to da se bude u realnoj Evropi suverenih naroda i zajedno sa Rusijom i za povratak kazne za vele izdaju otadžbine. I naravno za nacionalizaciju svih strateških grana, ono što pripada nama, zajedničko, struja, vode, šume, rudnici, banke, to je zajedničko, to je otadžbina. A kapital da, mali i srednji. Zašto nama da verujete? Pa zato što smo iskreni, što smo obični, što nikad nismo bili ni u jednoj partiji. U mom pokretu, u pokretu koji ja vodim, su ljudi koji nisu bili ni u jednoj političkoj partiji. I ja nisam bio član ni funkcioner ni jedne političke partije. Nekima ja sam pomagala, ali isključivo kao profesor psihologije i psihopatologije. Nisam bila funkcioner, nikad ništa nisam ukrala. Imam svetsko iskustvo, a vratila sam se u moju Srbiju i živim u njoj dugo godina. I tek sada pokušavam nešto da uradim u politici. Ne kandidujem se ni za Amerike, ni za Australije, ni zbog oca. Ovde sam u Srbiji zajedno sa vama. Zato što sam profesor. Zato što imam studente u tri zemlje sveta. Zato što imam mnogo dece. Zato što imam veliku porodicu. Zato što sam sve stekla svojim rukama. I zato što pripadam porodici koja sve stekla svojim rukama. Dobrodošli ste svi koji hoćete da me posjetite. Dođite kod mene, ja primam ljude, primam prijatelje, vas, buduće naše članove, dođite da vidite gde živim, dođite da vidite slike moga oca i sve ono u čemu sam ja rasla, da shvatite da nisam dođeš, da nisam novobogataš, da nisam kleptoman, da je sve stvoreno našim zajedničkim rukama i takvi sam kući i takva sam ja. Ja sam naučnik i umetnik i posle politike vratit ću se svom životu. Jer politika je moralna obaveza, ne profesija. Predajem psihologiju morala i zato se odlučujem da žrtvujem tri godine, tri ili četiri godine svog života, ništa više. Vraćam se u moju profesiju. Mi ćemo biti oni koji će podići otadžbinu. Mi smo novi ljudi, potpuno novi, neistrošeni, neukaljani, novi ljudi sa staru otadžbinu, zajedno sa vama. I verujte mi zato što me svi poznaju.